I ćao svima ljudi, ja sam Goran. Danas ćemo igrati jednu igricu koja se zubima kao što vidite nekome zube. Ne znam da li krenemo od početka, od početka ću. Znači prvo ovo. Ja znam ovo da uradim što sve treba. Za ovo nam treba ovo. To je to. To 3 zvezdice. Ajmo dalje. Znači ovdje ima jedna ili dvije rane, nemam pojma. Eto ga. Još 2 tačkice, naravno. Onda ću vam treba. Inače i meni na početku nije išlo baš tako. Prvo teo malo da se uvežbam, znate, pa tek onda ga snimam. Dobro. U početku pa da vidite, ali treba sam malo da se uvežbam pa tek onda ga snimam. Dobar, evo još jedan. I to 3 zvezdice. Jej. A još ova 2 i to. Treba.
goru. Aaaa! Šta je to? Šta je to? Nije. Ne! Kako uvek? Evo ga. Još. Osvojio. 100%. To. Odnosno 100. Oh. Ah. Dobro, pričam. Ništa. I još tamo ima još 2 hoda se pređe. Ništa, to je bilo to. Nadam se da ste uživali. Ako jeste...